Živana, u ovom trenutku ne postoji opasnost od poplava ili izlivanja reka i zbog toga je ukinuta vanredna situacija na teritoriji cele zemlje. O tome je vlada ovim saopštenjem obavestila javnost pre otprilike oko sat vremena. U ovom saopštenju između ostalog stoji da je ovakva odluka doneta na predlog Republičkog štaba za vanredne situacije i podsjeća se da je vanredna situacija proglašena zbog elementarne nepogode poplava koje se sada ukidaju, a ukida se i odluka o proglašenju prestanka elementarnih nepogoda. Aleksandar Vučić pre nekoliko sati boravio je u Obrenovcu. Opštini koja je pretrpela najveća razaranja 2014. godine, ove godine imala je više sreće, poslala je nekoliko važnih poruka. O čemu se zapravo radi u priči koja sledi? Vanredna situacija je ukinuta. Nekoliko sati pre nego što je vlada donela takvu odluku, njen predsednik o tome je obavestio javnost i obećao brzu sanaciju štete. Već do kraja nedelje komisija će završiti sve svoje izveštaje i već u sledeće nedelje kreće pomoć koja će biti proporcionalno i nešto veća nego što je to bio slučaj 2014. godine. A baš od te 2014. izgrađeno je 25 brana i 304 objekta, tvrdi premijer. Nastavit će se, kaže, istim tempom, iako priznaje da bi situacija bila alarmantna da je kiša padala još nekoliko dana. Danas gledam genije iz raznih opština koji kažu mi smo produbili korito, oni su ništa uradili. Mislim, ja znam da oni nisu ništa uradili, ali narodu izmišljaju da su mnogo nešto napravili i tako dalje. Pa naravno da bismo imali probleme. Na prozivke političkih protivnika da je moglo bolje, odgovara ovako. Video sam sinoć i bivšeg predsednika gospodina Tadića da i on ima neke primedbe. A sećam se kad su bile poplave u Leskovcu, jedino što je znao da pita jesu kokoške nazeble ili piju sedative. A od ulaganja i vodoprivrednih objekata nigde ništa nije bilo. Iz partije Borisa Tadića stiže odgovor. Praktično sve čime se Srbija danas brani od poplava izgrađeno je u naše vreme, a ova vlada je samo završila neke projekte koje smo mi započeli. Poplava u Trgovištu je tada uništila farmu Pilića, od čega su zavisila radna mesta ljudi i vrhunsko je licemerje i demagogija, kada našu brigu o toj farmi Vučić danas ismeva. Krajnje je vreme da Aleksandar Vučić shvati da građane Srbije ne zanima šta on misli o meni, već šta on radi za ovu zemlju. Aleksandar Vučić obećava transparentnost prilikom trošenja sredstava za vreme obnove. Tako je, kaže, bilo i ranije. Svi su videli da obavljeno sve transparentno, po direktnom, rekao bih, monitoringom Evropske unije. Dobro, rekao sam samo čim pomenem Evropsku uniju, to prestane da radi. Aleksandar Vučić je zahvalio svima na uloženoj energiji, ljubavi, požrtvovanosti i posvećenosti koju su pokazali prema Srbiji.